Male stvari. Zdravo, živo! Zdravo, živo svima! Evo nas u novom izdanju emisije Male stvari i vratit ćemo se ljubavnim odnosima i to onim koji nisu baš najsrećniji. Odnosno, danas sam planirala da sa mojim gostima pričamo na temu zašto ljudi varaju, kako se osjeća osoba koja je prevarena, šta je to manipulacija, kako da je prepoznamo i izbegnemo, ko je kriv ako jedna veza, odnosno brak, ne uspe, odnosno da razmrdamo onaj mizogini, seksistički stereotip kako je to žena nije uspela da sačuva brak. Imam baš jedan reel na tu temu koji ima jako mnogo pregleda na Instagramu, pa eto da čujem šta o svemu ovom i o još mnogo toga imaju da nam kažu psihoterapeutkinja Ivana Sinđić. Ivana, dobrodošla. Hvala puno. Hvala na pozivu. Moja draga koleginica, jedna od najlepših TV voditeljki, Ena Popov. Dobrodošla. Hvala ti, Snežana. Ja bih želela da kažem za ovu tvoju konstataciju. Šalim se. Dopustit ćemo da predstavim. Samo stvarno želim da kažem da mi je drago što sam konačno tvoj gost. Evo, dogovaramo se već nekoliko mjeseci i na vreme pravo sam došla. Odlično. U pravo vreme na pravu temu, ali s obzirom na to da vodiš jutarnji program na televiziji Vojvodine, znam da imaš mnogo posla. Imam, da. I hvala ti što si odvojila vreme. Vojislav Ilić poznati je kao džentlmen sa Twittera. On je pravnik po struci, ali se bavi ljubavnim seansama. I jako je poznat po bestselleru Ženo, saberi se. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Mislim da bih na temu preljube volela da počnemo, zato što se prosto o toj preljubi priča kao, ona se stavlja u kontekst nekog senzacionalizma. I obično se nekako u tabloidima ona spominje kao nekakva zabavna tema ili po kuloarima, jel, proizvodi razne tračeve, znate, prevari muž ili ona prevarila njega, u stvari to je priča... U stvari sa podsmehom se na to gleda. Tako je. A to je priča o jednoj ozbiljnoj traumi. I ja kada sam, prije nego što sam počinjala da radim kao psihoterapeut, sećam se da sam u jednom momentu čula jednu svoju komšinicu koju je suprug prevario i naravno svi su to nekako znali u tom malom mestu, koja je noćima vrištala i plakala. Kupatila su nam, bila blizu kuće pored kuće i meni tada nije bilo jasno zašto ona toliko plače. Onda prvi put kad sam u svojoj praksi srela prevarenu jednu suprugu, ona nije mogla da dođe k sebi danima. Imala je suicidne misli, upala je već u veliku depresiju. I tako sam počela to da izučavam dublje i dublje i da se time bavim sve više. I prevara jeste zapravo jedna velika relaciona trauma. I ljudi... Što znači relaciona trauma? Aha, relaciona, da. To je trauma koja nastaje u odnosu između dvoje ljudi. I prosto... Zašto se osoba koja je prevarena toliko loše osjeća, pripisuje sebi krivicu, sebe vidi sa osjećajem niže vrednosti? Pretpostavljam da su to sve osjećanja koje prate. Kako ne? Nisu samo to. To je posledica traumatičnog iskustva. Traumatično iskustvo obično u nama ostavlja neke doživljaje sveta da ili nismo bezbedni, ili da mi nešto ne valjamo, ili da mi nešto nismo vredni, ili da ne možemo nikome verovati. Recimo, to se kod preljube najčešće javlja, osim toga što si ti rekla da osoba sebi to pripisuje. Znači, ja nisam dovoljno vredan ili vredna, čime je neko prevario, suprug ili suprug. Pa prosto, to je izrazito teško zato što mi nekome verujemo i sa nekim gradimo život. I mi mislimo da imamo nekakav brak u kome nam je neko veran i neku istoriju gde se svi zajedno borimo za porodicu i mi, recimo, i taj suprug ili supruga. I onda u jednom momentu kada saznamo da nas je neko prevario, doživljavamo pre svega jedan veliki, veliki šok. I jedan veliki osjećaj izdaje. I ova trauma se u engleskoj nekoj literaturi zove betrayal trauma, trauma izdaje. Međutim, ono što sledi u oko 60... To jeste trauma izdaje, realno gledano. Da, neko te je zaista izdao. Jeste.
Ili prodao za nekog drugog. Za nekog drugog. Ali pričat ćemo još o tome. Ena, šta misliš, stiče se utisak u stvari da se prosto favorizuje to neverstvo, da se to nekako normalizuje, kao da je to potpuno normalno, da pre svega muškarci kojima je tako mnogo žena na tanjiru okolo, kao da je to sasvim normalno da neko ima i devojku i ljubavnicu i šemu i kombinaciju. Odgovorit ću ti na to pitanje. Samo bih se nadovezala na ovaj vaš razgovor. Deluje mi da je ranije prevara bolela, a da je danas posmatrana kao traumatični neki događaj iz razloga što u današnje vreme imam utisak da ljudi u braku imaju jedan ideal kako bi taj brak trebalo da izgleda i šta bi sve taj partner trebalo za njih da bude. On bi trebalo da im bude i najbolji drug, i neverovatan ljubavnik, i divan otac, i podrška, neko na koga se možeš osloniti, i najzabavnija osoba s kojom možeš provoditi vreme. Mnogo snova je utkano u tu jednu osobu. I onda kada ta jedna osoba izvrši taj čin prevare, imam utisak da ljudima ceo svet padne jer počnu da preispituju sve to u stvari. Da. I zato vezuju sebe za to, pa ja ne valjam. Zato što onda ja nisam ni drug, ni dobra supruga, ni... I mislim da zato to taj traumatični događaj, jer mnogo mi očekujemo od partnera i od nas se kao od partnera mnogo očekuje. I to je taj neki ideal, mislim, kako je Ester Perel govorila, ranije je celo selo trebalo da zadovolji potrebe jednog čoveka, danas se to bi trebalo da zadovolji jedna osoba. I to je veliki pritisak. A što se tiče normalizovanja, normalizuju se mnoge stvari po mom mišljenju ne bi trebalo da budu normalizovane danas, pa tako i prevara. Ali sada opet, savremeno vreme donosi savremenu percepciju. Šta je prevara? Da li je to seksualni odnos? Da li je to samo kuckanje na društvenim mrežama? Da li je to, kako kažu u Bibliji, ne smeš ni pomisliti da poljubiš drugog? Onda smo svi verovatno nekad malo prevarili. Šta je uopšte prevara? To je pitanje. Međutim, verujem da jasno definisanje u partnerskim odnosima koje se može uspostaviti komunikacijom otvorenom između partnera može da donese granice da se sazna preko čega se ne bi trebalo ići. I monogamija. I to je isto danas upitno. Ranije je monogamija bila kada si sa jednim partnerom ceo život. Danas je monogamija kada si samo sa jednim partnerom u to vreme kad si s njim. Da, tako je. Sve je relativno. Evo, zapisala sam monogamija, razraditi temu sa stručnjacima i sa publikom. Ali da pitamo Vojislava, evo da ti ne postavljam pitanje jer sam već dva pitanja postavila, sigurno već znaš, puno si o tome mislio. Pa jesam. Pa pre svega želim da kažem da su današnje vrednosti poprilično iskrivljene. Dakle, poprilično. E sad, da li je to uticaj interneta, društvenih mreža i toga što ljudi imaju osjećaj da sve danas mogu, sve im je na tacni, da na taj internet gledaju kao na švedski sto. Kući imaju glavno jelo ljubav, a ajmo malo na internet da bocamo odavde, ljubavnica ovde, ljubavnik ovde, bockam. Malo meze na internet. Pa malo meze, malo tamo, malo vamo, a glavno jelo se kući ohladilo. Pa naravno se ohladi kada ne pažemo pažnje toj osobi, kada želimo eto na sve strane. Prosto se ljudi danas previše zanuli. Dakle, zanuse se, misli da sve mogu, da eto, da niko neće saznati. I to sam juče negde pogledao neku emisiju gde kažu da danas ljudi smatraju da su svi zamenljivi. Dakle, ne gleda se više na osobu kao na emociju, nego na robu. Da. Kao zamenit ću je, nema veze. Ovo, potrošio sam, ajmo sad sledeći, ajmo ono 15. 16. i tu isto problem. Dakle, ne gledamo više na ljude kao na biće, na dušu, na emociju, nego kao neku robu koju zameniš na internetu s nekom 15. koja je obično neka iluzija. Ali može li se zaista zameniti? Mislim, ili je to ipak iluzija? Pa da li ima ono sad razmišljanje da se ranije brak i odnos napuštao kada si nesrećan, a danas često ljudi napuštaju ne zato što su nesrećni, već zato što misle da mogu biti još srećni. I to je taj, u stvari, ceo kult razmišljanja da mi imamo pravo da budemo srećni ukoliko mislimo da u tom odnosu u redu srećni smo, ali možda bi to moglo još bolje, spremni smo da napustimo. Da. Ivana, šta ti na sve ovo kažeš? Pa evo, na jednu ću se nadovezati. Da, čisto kod tog ljubavništva. Mi imamo recimo nekog ljubavnika ili ljubavnicu, a u braku smo. I sada vidimo se povremeno sa tim nekim.
I onda mi od te, obično su to trenuci kada je sve idealno, jel? Ta dva, tri sata, jedan vikend. I onda mi od tih izolovanih trenutaka, kada je lijepo, stvaramo sliku, pa to je, tamo je trava zelenija, kao što ti kažeš, mogu biti srećni ili mogu biti srećni. Međutim, zapravo kada s tom istom osobom pređemo recimo u neki zajednički život, mada se to često dešava, brakovi se jako rijetko zbog prevare razvode, to je svega možda 3%, onda prosto tu dođe i plaćanje računa, eventualno zajednička deca ili deca iz drugog braka. Sve ono ružno što nismo videli iz tih sekvenci kada je lepo, iz tih perioda kada je lepo, i onda dobijemo nešto slično što smo već imali u prvom braku uglavnom i vidimo da neki i požale zbog toga što su radili. Nije uvek tako. Spomenulo se retko brak razvodi zbog prevare. Kako je to moguće? Pa vidiš, ja te parove stalno gledam u praksi i meni se zbog preljuba baš mnogo obraćaju parovi. Ali oni to prevaziđu, jel? Prevaziđu. Pa postoje bračne terapije koje se bave preljubom i gledamo u tom smislu da li možemo taj brak spasiti. Ja sam samo 3 puta u životu videla da neko to nije mogao da prevaziđe, da se razvede. Prosto imaju pojedinci koji jednostavno u njihovom nekom kodeksu ponašanja, ideologije, da ne mogu preko toga preći. Međutim, većina ljudi misli ja ne mogu preći preko toga ako mi se desi, sve dok ne doživi. Onda kada to doživi. Koja se tu emocija onda bude koja onda ovog drugog učini da ga vidiš kao još dragocenijeg, jel? Jeste, bravo. Pa kako ne? Pa baš tako kako si rekla. Jedna je pauza. Vodite tu. Vi slobodno upadajte u reč kad osetite potrebu. Mislim, taj dodatni stimulans kada misliš da ćeš nešto izgubiti sigurno je da radi. Da. Vidiš da tek tada često se partneri nakon dugo godina braka uzmu zdravo za gotovo. Ja mislim da tu nekih prvih 5-10 to već nastane. Pet ili 10 godina braka. Boga mi, ko dočeka 10 godina braka? Ja imam 12 godina braka. Bravo. Bravo za nju. Izvinjenog gospodina Čanka. Tako je. Danas je brak teško održati tako da bravo, Ena, za tebe. Jer već negde taj procenat razvoda polako prelazi 50%. Znači svaki drugi se razvede. No gde smo stali sa... Da, šta se desi kad neko nekog prevari u braku? Prosto uzeli su se u većini slučajeva, ali nije uvek tako. Zdravo za gotovo. I sad ti misliš, tebe supruga voli i ona je uvek tu i možda vi ste već u nekoj distanci, ne pričate puno, ali ona je uvek tu i neće ona nigde, još posebno ako imate decu. I onda ti saznaš, ako si muškarac, recimo da te ona prevarila. Onda ona odjednom, kao što ona kaže, u jednom momentu postaje u tvojim očima važna, čekaj, pa i vredna, pa neko nju još hoće drugi, pa onda sad mene može da ostavi. Pa čekaj, ajde sad da vidimo kako su mi do ovde došli. Tako da tada nekako partneri počinju da razmatraju šta se to desilo u tom braku i obično krenu da se trude da taj brak poprave, iako je preljuba nastala, iako kriza tu potraje po jednu godinu dana, ali uglavnom brakovi budu... Uglavnom se nastave. Da, pričat ćemo još o tome kako, šta i zašto i kako se osjeća žrtva i još malo i zbog čega. Vojislave, kako je tvoje iskustvo sa ljubavnim seansama u vezi sa preljubom, sa opraštanjem preljube? Da, pa ja ne bih baš rekao da sad mnogi pređu preko iskreno, da li iskreno pređu preko preljube. Jer taj crv sumnje kod mnogih uvijek, onako kažem, čuči u njima. I to neko poverenje koje su, kažem, izgubili, retko oni vrate na taj neki nivo koji je bio ranije. Uvijek stoji taj crv sumnje koji vremenom prerastu, oždaju, na kraju pojede i onda gde su, nigde su. Ali kaži mi, ipak na koji rok se oni pomire? Šta ti njima posavetuješ? Šta ti vidiš da je u njihovom odnosu problem? Pa, kažem, ja inako otvorim i se ljudi kažu mi šta ih to muči, šta im to fali u toj nekoj vezi. Recimo, dešavalo mi se da mnogi imaju tu nekom braku ljubav, da je pažnja, sve je super osim seksa i te neke strasti. Onda s njim treba malo ozbiljnije porazgovarati, prosto da jedno drugo rade na sebi, da probude tu strast koju su imali možda na početku, a imali su sigurno, jer niko ne ulazi u vezu tek tako da nema strasti, da nema i emocije i strasti. Da, ponekad prestanu da obraćaju pažnju jedni na druge. Ima i toga, jel?
Pa zato što se postavio to u nekom smislu da ok, ta osoba je sada moja i to je to, dakle neću više se trudim, neću da radim na vezi. A na vezi, na pogotovo braku, mora se radi stalno. Zdravo za gotovo. Dakle, ne možemo mi da prihvatimo zdravo za gotovo, ona je moja i to je to, ništa sad. Ena, ima li dvostrukih aršina? Šta se očekuje od žene, šta se očekuje od muškarca? Pa ima dvostrukih aršina, to je odavno još prihvaćeno da muškarac zbog biologije uopšte i različitosti u odnosu na ženu, nekako njemu se na prevaru gleda da je prosto morao, jer... Da, kao to moja fiziološka... Da, morat će to negde da oslobodi sebe. Da, da, da. A žena nekako je ta koja... Znaš što je u stvari zanimljivo? Ne znam da ste primetili da se muškarci kada prevare hvale, a žene to pokušavaju da umanje i da sakriju. I eto, to je cela filozofija kako posmatraju muškarci kako žene. Naravno da postoje različiti aršini, međutim, ono što je ovde možda tema koju ja, na primjer, kada sam istraživala o ovome, retko sam pronašla, pa bi možda mogli time da se pozabavimo, je jasno je nama kada varaju ljudi zato što im nedostaje seks ili zato što im partnerka konstantno zvoca, nešto im brani ili partner njoj je naredbodavan pa ona više guši je pa sad mora negde da... Traži pažnju od nekog drugog. Sve to, ili nema pažnje, sve to. Bolja tema za razgovor je šta je sa parima koji su srećni, a varaju. Da. Jer ima i toga. Da, da, da. Koji su u fantastičnim brakovima, gde sve funkcioniše, gde ima i ljubavi, i pažnje, i seksa, i svega, ali desi se prevara. Neka istraživanja su pokazala da čak jedan od razloga je zato što mogu, zato što im se može, zato što misle da ih neće otkriti. Ivana Sinđić kao psihoterapeut i ljubavni i porodični terapeut bi bolje mogla da odgovori. Don Juanizam, čula si za to, jesi čula? I kazanovizam, a kao poremećaj. To zaista jeste poremećaj gde osoba ide u zavođenje, traženje nekog novog i onda odbacuje tu neku osobu i ide dalje. A takve osobe mogu biti u brakovima. I sad ta osoba svakako zahteva individualnu psihoterapiju, jer njoj jeste problem to što uopšte se tu ne vara zbog seksualnosti. Nego zbog potvrđivanja nekog ili šta? Pa neki pokoreniti osjećaj i zbog uzbuđenja i zbog toga što negde, obično u detinjstvu tih ljudi, ja sam vidjela recimo Don Juane koji su deca narcisoidnih očeva i majke. Da, da, da. I onda nisam dovoljno vredan, nisam dovoljno važan, nisam dobio tu potvrdu u detinjstvu. I kasnije dokazuje, stalno traži tu potvrdu, dobio je recimo kroz preljube. I tu je recimo teško zaustaviti da se taj ciklus prekine. Da li se oni ikad jave na psihoterapiju? Da, da, da. I to često. Pošto kažu da se narcisi ne javljaju, to nam je druga tema, nešto mi na Vojislava pao pogled za te narcise. Samo hoću da kažem... Pa nisam narcis. Ne, znam da nisi, nego da si sigurno imao posla sa tom temom, pošto i oni spadaju u manipulatore, a jedno zanimljivo poglavlje u tvojoj knjizi je upravo o manipulatorima. Ali hoću samo da dodam, pošto sam ja završila španski jezik i književnosti, i Don Juan, odnosno Don Juan je lik iz španske književnosti, Don Juana su zvali kazna za žene. Don Juan castigo de mujeres. Tako, eto, da znate, Don Juan, on je kazna za žene. Baš je kazna. A ne nagrada. Znaš kako ja kažem Don Juanima? Ja kažem, vi ste kažnjeni. On me gleda i kaže, kako? Pa zato što si ti zarobljen. I teško ti je da budiš zarobljen u tom svom prokletstvu večitog zavođenja. I onda on se zamisli i kaže, jeste teško izaći to, kao neko prokletstvo. A kako Don Juan reaguje ako njega žena prevari? Isto kao i svaki drugi muškarac koga je žena prevarila, isto postaje istra umiran, isto mu je teško i teško mu je to da prihvati. Kao da on to ne radi. Vojislave, Ena je spomenula zanimljivu stvar, pa hajde da o tome nastavimo. Kako neki ljudi varaju, iako imaju srećne veze i srećne brakove, eto tako iz potrebe za raznovrsnošću, a kažu isto tako da narcisoidni ljudi iz tog osjećaju privilegovanosti, jer to je jedna od karakteristika narcisoidnog poremećaja ličnosti, kako se oni osjećaju privilegovani, da to nešto njima pripada i da pošto to već njima pripada, oni će to i da iskoriste. Upravo tako, to je njihov, kažem, poremećaj. Jer oni smatruju da sve mogu,
da im sve dostupno, dakle, da imaju pravo na sve, samim tim on ima totalno iskrivljenu realnost i sliku u ljubavi. Dakle, narcisni tip ličnosti, zapravo da kažemo i manipulatori, jer manipulatori su najviše takve tipu ličnosti, koji, to su, kažem, ljudi koji nose 1000 maske na licu, svaki im pristaje, nijedan nisu oni. Zato oni tako se predstavljaju ljudima da su, neko kažem, najljubim svetlu i upravo se vrati novo, kažem, savršeni brakovi i veze. Nama su možda ovako spoljati savršeni brakovi i veze, ali manipulatori, takve neke osobe imaju 1000 maske, dakle ima jedno za prijatelje, bit će savršeni, savršeni za ove, savršeni za one, a mi ne znamo zapravo njegovu suštinu, da li on zaista srećen u tom braku i da li ta žena isto sreća s njim. Dakle, mi to ne znamo. Verujte, mnogo je tih, kada kažemo, fake srećenih brakova, mnogo je tih iluzija, dakle, ja znam, imao sam klijenata koji su i poznate ličnosti gde je sve cveta, super je to za medije, ali kad otvorimo malo to dublje, a zašto oni u stvari da? Znaš što se u stvari dešava? Dešava se to da, ako pričamo o takvim odnosima, su ljudi u ulogama, definitivno. Znači, ajde, ako ćemo mi kao žene da pričamo, mi smo i majke i supruge. Sve su to neke naše uloge. Mi imamo neke dnevne poslovne žene ko već radi, čime se bavi. Ćerke, sestre. Mi kako ustanemo, mi imamo uloge i dnevne i rutinske zadatke koje moramo obaviti, račune si koje pominjala ko je to, nekad moramo odneti auto kod vulkanizera i tako dalje. Imamo mnogo mi tih stvari koje radimo na dnevnom nivou. Verujem i... Zaboravila si da spomeneš ulogu ljubavnice. Evo, čekaj, to je... Promotno. Sad pričamo o dobrom u tom smislu. Isto jednom tema. To je ono, treba i to stići. Sve dok ovo sve obaviš. Da. I treba i to stići. Ali hoću reći da sve te uloge kad mi obavimo, da li je možda, evo možda i pitanje za stručnjaka, da li je možda beg u prevaru, beg da pobegneš od svih tih uloga i vratiš se samo sebi na tih par sati? Pa, znači... Da ne budeš ništa od toga, već jednostavno ti. Dobro, mnogi varaju iz nekog razloga kad ih pitate zašto ste to uradili, je li vam falilo nešto u braku? Ne, nije mi falilo, nego ja sam samo htio da se osjećam živ. To mi nekako liči na odgovor na tvoje pitanje. A što se tiče ovoga što je Voja rekao, da, to se u porodičnoj psihoterapiji zove fasada srećne porodice. I mnogo je porodice i brakovi trude se da održe tu fasadu, ali nekako društvo te smatra uspešnim ako je tvoj brak i porodica srećna. Pa samim tim i svako od nas sebe isto tako smatra uspešnim ako je u partnerskom odnosu i ako je u porodici. Iako je svestan da ta porodica nije bila vredna održanja, da je bila toksična, da partneri su jedan na drugog loše uticali i ponovo se vratiš u tu ulogu kao da ti nešto fali. Pa da, Snižo, toksičan brak, disfunkcionalan, toksična veza, to je jedan faktor razboljevanja. Mentalnog, pa posle i fizičkog. Isto kao što je funkcionalan brak i veza, jedan protektivan faktor. I zaista su istraživanja rađena gdje ljudi koji su u srećnim brakovima, vezama, što je opet ređe i teško je to postići, oni nekako duže žive, jer to utiče na njihovo blagostanje opšte, pa su onda i mentalno srećni i zdravi. Ali da, mnogi žele da se vrate u to toksično, iz mnogih faktora, jedan od njih je da me društvo ne smatra neuspešnim ako se ja sada razvedem. I htjela sam samo da se nadovežem na taj narcisoidni poremećaj, zato što se ja time dosta bavim, zaista. I istina je da kod psihopatičnih ljudi i narcisoidnih, to je prilično slično, poneke stavke se razlikuju, ali samo unutar porodice, deca i suprug ili deca i suprug, ili imaju psihopatičnih i narcisoidnih žena, mada manje, znaju koliko je strašno živjeti sa tom osobom. I nekada preljuba u tom kontekstu narcisoidne porodice dođe kao sredstvo kažnjavanja i umanjivanje vrednosti partnerke ili partnera. Misliš kao da narcisoidni vara? Da. Jer on uvek želi da se ti osjećaš ili ona želi da se osjećaš kao ništa, da ti se samopoštovanje, samopouzdanje uruši, tako da bude žrtva koja neće otići nikada. I nekada prevara može biti samo to da te devaluira. Da. Vojislave, zašto varaju muškarci, a zašto žene? Mislim, iz tvog iskustva i po tvojom mišljenju. Pa evo, ja sam radio na Instagramu anketu, baš, upravo to sam pitao i žene i muškarce, iz kojih razloga varaju. Pa najveći procenat i žene i muškarce stavilo iz strasti, dakle, fali im strast u njihovoj vezi i potraže dalje. Da kažemo, veći procenat... Varaju neobavezno ili s namerom da pređu u drugu vezu? Pa neobavezno.
čak ne obavezno. Prosto, eto, žele tu neku strast da ostaje sa strani, da se, kažem, vrate svoje veze ili braku. Muškarci u nekom većem procentu variju, reći kada popiju, dakle, u to nekom stanju kada razum im ne radi baš najbolje, pa eto, uradili su to nešto. Prosto se prepusti svom nagonu, kažem, animalnom nagonu i ništa više. Ali ono što je poražavajuće je da najveći procenat njih je bio stavio na anketi da ne zna zašto vara. To je zanimljivo. Dakle, kako ne znaš? Ne možeš tek tako da odeš kod nekog, ne znači, neki razlog postoji. Ali da li nisu iskreni prema sebi, da li možda jednostavno više ništa ne osjeća prema ovoj osobi i žele da se možda izvuku iz te neke veze ili braka na taj način. Prosto, eto, prevarit će sa bilo kim, eto, da bi se izvukla. A, da kažem, najglupi izgovor je, recimo, kada varaju iz inata. Kao oni mene prevare, sad će njega. Da, ali to varanje iz inata nikad nije donalo sa tim. Inat je najgori zanat. Pa gaziš sebe, čovjek, svoje samopoštovanje gazi. Da, da. To je potpuno besmisleno. Mislim, svoje samopoštovanje gaziš zašto? Dakle, daješ se na tacni tamo nekoj osobi da bi vratila. A šta si vratila? I šta se onda dešava kad se pomire, a ovaj je varao i još iako je priznao, ej, ja sam ti vratio, i onda ga ovaj narednih 10 godina vraća na to. Znam ja za situaciju sada, baš nedavno razveo se jedan bračni par, zašto? Ona žena više, ne znam, nije bila srećna u tom braku i sve to, i prevario na njega. I ne može, to je nju izjedalo, nije mogla da živi sa tim i dođe i kaže svoju suprugu, ja sam tebe prevarila i ne mogu više živim s tim. Kaže on, a sad on nije ni želeo se razvede. Da. Ali on sad njoj, da bi umanjio njenu grižu savesti, odgovara, pa ja sam tebe prevario par puta. A užas. Ti? I onda ona nije mogla da pređe preko toga. Pa je insistirala da se razvedu. A on je nju u stvari slagao, nije prevario. Ne, jeste prevario, ali on čutao godinama o tome i sve to funkcionisao. Da, da, da. Ali on sad kao, ajde, evo, ja ću tebi da se otvorim konačno. I ona, moli mi, prevario si me, ne. I razveli se. Ali to ti je ono inat. Ime je onoga, znaš, mislim da je važno isto da kažemo, ok, neki ljudi, ovo što je Vojislav rekao, mislim da oni varaju zato što traže potvrdu i zato što im je švedski sto ponuđen. Ovi što su rekli da ne znaju zašto varaju, meni se čini kao da varaju prosto zato što im se može, zato što je to sve danas dostupno i onda ne misle na emocije onog drugog jer misle da neće biti otkriven. Mislim, ako je virtualno, to nije stvarno, dakle tamo negde neko. Da. Ali pogrešna je percepcija, ono što si pričala, da li razlika između muškaraca i žena. Uvreženo mišljenje je da žene varaju zato što idu i žele da pronađu novu ljubav, pažnju, emociju, a muškarci zato što je biološki bi trebalo, ali to nije tako. Imaš žena koje prosto idu i varaju kao muškarci, a muškarci idu u stvari za emocijom i ljubavom. Tako da tu nema više razlike. Nije nikad ni bilo u stvari. Ivana, neki stručnjaci kažu da je, i to mislim da je istina, da je jako važno da ljudi imaju ujednačenu potrebu za seksom u jednom odnosu i da to onda umanjuje mogućnost prevare. Zato što ako jedan mnogo želi, a drugi ne želi uopšte, to onda pravi disproporciju u odnosu. Pa evo, molim te da nam to objasniš. Pa reći ću ti nešto. To uvreženo mišljenje da muškarci varaju zbog seksualnosti je skroz netačno. Samo jedan mali broj, isto koliko i žene. Muškarci varaju zbog emocionalnosti. Njima je potrebna potvrda, priznanje, ponekada blisko, zato što je u braku nestala. Ako je taj brak distanciran, kao što sam rekla malo pre, da se oseti živ. Ili ona. Tako da, nekako, ta seksualnost i manjak intime u braku svakako da je neka problematika bračne terapije gde par zbog toga može doći i obratiti se da bi se to popravilo. To može da se popravi. Ali nije primaran uzrok preljube ni kod muškaraca. Iako to tako u društvu se razmišlja, međutim, prosto istraživanje pokazuju nešto sasvim drugačije. Znači, ipak je potreba za ljubavlju, bliskošću i emocijom, pažnjom. Da se osjećam vrednim, živim. To su te neke potrebe. Jedan manji broj vara zbog seksualnosti. Ili kao što ova kaže prilikom korišćenja alkohola, mada i žene piju pa mogu da urade svašta. Ali mislim i to je glupo. Znaš, ljudi sebi onda daju za pravo zapravo ono što nemaju hrabrosti. Opravdanje, da. Da, kao eto, bio sam pijan, izgovor, pa kao se sutra pravi lud. Ženo sam, kao ništa nije bilo, ne sjećam se. Aplauz, molim se, jel ste dozirali?
Ima ovde muškaraca, sad ću da ih propitam. Razmislite dobro, sad ima tu tri, četiri muškarca, da čujem vas iz publike, molit ću lepo. Ženo, saberi se, zbog čega žena treba, šta je sve razlog? Sad hoću malo da ukažemo i gde žene greše u svom odnosu kada previše zvocaju, džangrizaju. Mislim, ima puno takvih odnosa koji nisu nikome prijatni. Ja ne kažem, ima i muškaraca koji zvocaju, džangrizaju, ali imam utisak da je to ono više, da kažem, ženski sport. Vojislave. Pa dobro, da. To mi je hobi da jete živce kao džangrizanje. Meni su toliko, na primjer, odbojno. Pa, kako? Nikad ne bih zvocala. Pa svakome. Potpuno neproduktivno. Naravno. Znaš, kao zvocaš nekom... Pa jeste. Kao sad žene pričaju, jao, što me nervira, nije spustio dasku na WC šolje i nije sklonio čarape. Mislim, ako tebi to stvarno prvi problem u životu, onda bi trebalo da onda ti živiš super srećan život. Recimo, pomeri čarape, spusti dasku, nastavljamo da živimo. Slavica Squire, recimo, kaže, imala je jednu zanimljivu svoju... Sa papirom? I sa papirom, da, koje je stalno okretao naopako. Kao stalno je nervirala kako on naopako okreće ovu rolnu sa WC papirom. Da posleđenog vreme ne pukli, rekao, zašto sve vreme okrećeš naopako? On je rekao, a kako je pravilno? On čovjek uopšte nije okretao naopako, nego mislio da tako treba. Nije ni primetio. A ima još i ono kako je stalno nerviralo, što kad uđe u kola, retrovizor je uvek drugačije pomeren, a onda to prevazišla tako što se setila, hvala Bogu što imam ovako divnog partnera, nema veze, svaki put ću pomeriti retrovizor jer mi je jako važno što imam ovu divnu ljubav. I to je čista istina. Hvala Bogu što stvari što imam nekog da mi okrene retrovizor. Tako je, jer vi kad zapravo promenite ugao gledanja na neku situaciju, ona postaje potpuno prihvatljiva i postaje drugačija i mnogo toga je samo u komunikaciji. To ja radim kad činim veš. Jel? Da. Šta radiš? Pa nervira me što sad moram da širim te veše, spava mi se. A znaš, ono došla već pred kraj dana i sve. I onda je uzim sebi i kažem, hvala ti Bože što uopšte imam kome da širim veš, što imam ove male čarapice, što imam ove muške gaće u kući. Hvala ti Bože. Jeste. A ja isto često kad me iznervira moj automobil ili gužva u saobraćaju, isto pomislim, Bože, hvala ti što imam auto, što mogu da se vozim kolima i što ovu gužvu u saobraćaju sad ne moram da na neki manje ugodan način podnesem. Tako da, eto, mali savjet. Dobro, ko se sada javlja za reč? Publika. Publika, da čujemo, molim vas. Zašto vi varate svoje? Šalim se. Šalim se. Muškarci su na tapetu. Je li ima jedan dobrovoljac? Je li ima neki muški? Ja ću pre muškaraca da pitam. Svi u naciji nikom ponikoš. Evo, imamo ženskog muškarca. Izvolite. Moje pitanje je, često čujem da neko od bračnih parova kaže da prevara osveži brak. Odlično pitanje. Htela sam to da pitam. Da. Ja recimo, dok sam još bila na studijama iz porodične psihoterapije i sad profesorka jedna, zaista vrstan psihijatar, Sanja Nikolić, kaže upravo to što ste vi rekli. Znate, mali broj parova će se razvesti kad budete vidjeli prevaru. Ja ovako gledam i svi smo u čudu jer prosto nekako je većina nas i razmišljala da kada se to desi, da je to neki uslov za kraj braka. Ali upravo ono o čemu su malo pripričali. Nekada je brak zapušten, na njemu se ne radi dovoljno. Ljubav nije dovoljna za brak, o čemu je Vojislav malo pripričao. Potreban je konstantan rad svakoga dana. To može biti i dobro jutro, kako se danas osjećaš, jel ti nešto treba. Ne mora biti nikakav poseban sad rad u toku 24 časa. Međutim, ljudi na to zaborave. Da primete onog drugog, jer oni često prestaju da primećuju jedni drugi. I svoju decu prestaju da primećuju. Rutina ti je dnevni život. Uzimaju se zdravo za gotovo i onda upravo kada se preljuba desi, onda počinju da razmišljaju na načine, a jao, sad sve ovo može da se raspadne, sad ja mogu nju ili njega da izgubim, sad će ona da mi vrati, pa će da me ostavi, to su strahovi kod ovo koji je prevario. Sad će ovo sve će nestati i onda odjednom kreću da se bave. Mislim, dolazi tu do neke krize, ne mogu da kažem. Nije to baš sad sve ovako prelepo kako ja pričam. Ali ipak oni u sred te krize pokušavaju da
to poprave. To je kako se kaže okidač u stvari, da se promene. Faktički, zbog tog samog čina, oni konačno, što se kaže, sretnu se oči u oči i počnu da otkrivaju jedni drugima šta je to u stvari što je dovelo do toga. I to može biti kraj tog jednog braka, ali početak jednog novog i lepšeg. Između isto dvoje. Između isto dvoje ljudi. Da, da, da. I krenu da primećuju zapravo sve ono pozitivno kod svog partnera koje su negde gurnuli po tepih i podrazumevali, a fokusirali su se samo na ono što im ide na živce. Ima često i toga. Da zapravo ta rutina, zapravo neko ko ti se podrazumeva, počne ti ide na živce zbog svega što ti smeta, a ne sećaš se što je to sve dobro kod njega. Je li tako, Vojislav? Pa fokusiramo se na mane. Dakle, kako, kažem, vreme odmiče u toj nekoj vezi ili braku, već je fokus na, ok, smeta mi to, smeta mi ovo, ali ajde se malo vratimo u nazad, vidimo šta je to što ti se bilo sviđalo. E, a onda kada dođe do te prevare i zapravo šanse da izgubiš to nešto, onda se vede to u ljudima da prodaje da li ego, da li sujet ili šta već, pa se malo udalje od svega toga i vidi sa strane zapravo širu sliku i to da čekaj, pa ta osoba ima i vrline. Dakle, nema samo one mane koja konstantno smeta mi ovo, smeta mi ono. A šta ako izgubim to? Jer mnogima i mani smetaju ako ih izgubi i to isto... Tako je, tako. I sad vidi... Patološke vezanosti, jel? Ima i toga. Ima puno toga. Ovo je dobra poruka ljubavnicama i ljubavnicima. Zato što sama ta sada, eto, neka naša priča o tome i to i u istraživanjima potvrđeno, u mojoj praksi je recimo potvrđeno, da se jako mali broj muškaraca razvodi zbog preljube, a jako mali broj žena, zanemarljiv procenat, je onda, a obično ljubavnica ili ljubavnik u nekom momentu, posebno ako ta afera duže traje, jer imate afere emocionalne, seksualne i emocionalno-seksualne, pa ove emocionalno-seksualne počinu da se razvijaju i tekako očekivanja kod žena koje su ljubavnice. I misle da će se on u nekom momentu, recimo, razvesti ili da će se ona razvesti. A pošto to bude skoro nikad, savjetujem tim ženama da prije svega ne ulaze u tako nešto. Ne zbog nekog moralisanja, nego zbog toga što će vremenom postati jako frustrirane, provodit će svoje nove godine same, čekajući da se on tamo nekad kad deca porastu razvedu ili ona da se razvede. To uglavnom neće doći nikada, oni će svoje decenije potrošiti, a u stvari su mogli da se fokusiraju na nekog slobodnog i da traže partnera među slobodnim ljudima. Ja sam negde našla jedno, ne znam da li to mišljenje tačno, da kao ako se neko u prvih 6 meseci ne raziđe od tog drugog partnera, bilo da je veza ili da je brak, da se taj nikad neće ni raziđi. Postoji li takvo neko pravilo? Pa da, ako se to ne desi brzo, prosto to otezanje samo može da vodi u nedogled. Jer tom nekom muškarcu zapravo odgovara, jel? Vojislave, zašto odgovara? Prvi par meseci tih je zapravo i najbolje, dakle, strast, sve funkcioniše. A to na taj prelom truta kada, kažemo, prođe tih 6-7 meseci, kada mi zapravo, kažemo, leptirići stomaku se malo smire, e onda vidimo da li možemo da funkcionišemo s tom osobom. Dakle, ne samo da nas vuče ta strast, ta neka, kažemo, lepa emocija, nego tada uključuje malo i razum i prosto, ajde, da vidimo u budućnost. Dakle, da li imamo neke zajedničke ciljeve, planove za dalje. To je takav prelomni trenutak, ili ostajemo ili... Da, ali neke ostanu na oba mesta jer im je udobno, jel? Ena, šta ti misliš? Neki čak kažu da su zapravo najbolji ti ljubavnički odnosi kad su oboje oženjeni ili udati i onda njima to dođe što je gospođa Slavica pitala kao osveženje braka. Pa sad kad pogledaš i apropo priče da žena koja je single, a u stvari je u vezi sa oženjenim muškarcem ili obrnuto, ako ćeš da gledaš za trajnost ljubavničkog odnosa, je bolje da su ljubavnici u braku. I onda se ovdje sretnu kao na jogu idu. Na jogu. Stavite malo sada, naravno, ništa to nije tako, kao što smo i rekli na samom početku, ni duhovito, ni šarmantno. To su ozbiljne situacije i vrlo bolne i traumatične. Ali ako me pitaš sada šta je manje zlo, ovo je možda manje zlo. Kako može da se otkrije da li neko nekoga vara? To je jedna od najčešće pretraživanih tema na internetu. Kako da provolim da li me neko vara? Promjena ponašanja. Dakle, partner počne da radi nešto po prvi put što nije ranije radio. Drugo, ono, standardna priča, telefon koji se krije, koji se okreće na ekran i
Evo, to mi je neprimerno jasno. Ja ceo život držim ovako telefon i me strašno nervira da mi izvrnem da i da gledam taj ekran i to. Dobro, imaš sreće da je tvoj muž jedan tolerantan čovjek, jel da? Tolerantan čovjek. Zato ste 12 godina u braku već. Tako je, samo ti uključio. Jedan aplauz za svog muža. A on... Čekaj, Ena, je li okreće i on tako telefon? Ne, njega on telefon tako ostavlja, njega to ni ne interesuje. Znači, on se javlja samo kad je posao u pitanju i meni. Inače se ne javlja. Divan čovjek. Za poželiti. Divan, jeste, moram ti znati. Dok se ne pokaže suprotno. Jesi ti divna? Čekaj, moramo... Dok čekaj, ne krene Jovo, da će biti problem. A čekaj, jesi ti divna za uzvrat? Pretpostavljam da si i ti čekaj, divna žena. Čekaj, da li misliš da 12 godina zajedničkog života bi moglo da nismo oboje divni jedno prema drugom. Sa ovakvom sve zbogom. A ne delujem ti ja baš kao neko ko bi trpeo sve i svašta. Ne bi trpela, pored toga toliko si atraktivna i prelepa i hvala. Temperamentna, da uopšte nije lako biti tvoj muž, imati to samopouzdanje kad ti negde odeš sama. A znaš šta lako je? Zato što nas dvoje imamo jako lepo razvijen odnos, komunikacija nam je na zavidnom nivou, sve teme obrađujemo, čak idemo da. Zajedno kod psihoterapeuta jednomesečno, a idemo ja sama i on sam jednom nedeljno. Da. Ja mi radimo na našem odnosu. Rešenje. I jako nam je važno da imamo naše vreme, da nismo samo tata i mama, nego da smo i dalje malo momak i devojka i putujemo sami, idemo na ručak večeru sami, nađemo se na kafi posle posla. Eto, to, to je, mora se održavati. Recite srećan brak. A kako se može provaliti da li neko vara? Pa, nekada se i ne može primetiti, jer partner se trudi da održava neku sliku u privid da je sve u redu, ali neko ko prosto jeste, ne pazi, ne dela na takav način, onda upravo to što je Vojislav rekao, možete vidjeti prvo da se udaljava, da ga nešto stalno nervirate, da ostaje duže van kuće, da drži te telefone okrenute, iako ima slučajeva da neko drži to zato što mu prosto smeta telefon. Međutim, prevara se u najvećem broju slučajeva otkrije. Vrlo retko to može trajati večno. I onda kad se otkrije, to je onda jako veliki problem. Da. Jer ako mi pričamo, Snežana, o nekome koji je otkrio preljubu, kome apetit se jako snižava, ko smrša po 10-15 kg u roku od mjesec do dva. Da. Čak i više. Znači, to treba. Ena, uvek na djeci. Zavrlo na djeci. Da. Ako pričamo o nekome koji ima noćne more, budi se u znoju. Ako pričamo o nekome ko ima suicidne misli, u 60% se to javlja. Znači, žele da se ubiju. Kako da ne? Da prevedem to. I ako pričamo o nekome ko pokušava da nastavi da živi normalno, ali mu se te slike, to su intruzivne slike i znak su posttraumatskog stresnog poremećaja, pojavljuju ispred očiju non stop i on ne može da brine o svojoj deci ili ona. Ne može da radi, ne može da vozi, ne može da ide među ljude, ne može normalno više da funkcioniše, stalno plače. Onda pričamo o osobi kojoj je potrebna ozbiljna pomoć, dakle pričamo o traumi. I onda za mene zbog toga, pošto sam to jako puno videla u praksi, preljuba je jedna jako ozbiljna tema. I uopšte nisam, ne iz moralnih razloga, jako veliki sam protivnik toga jer znam koliko se ljudi teško oporavljaju. I znam koliko je, znate, pokušaju da se obrate prijateljici, nešto ti se desi, mada ne uvek jer ih je stid. A onda prijateljica to možda ne razume na način da je to trauma, pa kaže, ma ostavi ga. A ona bi ipak da ostane u tom braku, ta prevarena žena, pored svega što je se desilo. To je jako, jako kompleksno. Čak terapeutima se, izvini što sad sam možda predominirala, ali terapeutima koji nemaju strpljenja se ne preporučuje da rade sa preljubom, jer jedna istraumirana osoba zbog ovakvog gubitka, objasniću kako je to gubitak, može po godinu dana da priča jedno i isto. I vi morate biti jako i izuzetno strpljivi jer joj treba jako dugo vremena da taj bol prevaziđe. A gubitak je... Trauma gubitka, da, eto to je važno da nam... Zašto je to tako teško za nekoga ko je prevaren, a ne da ljudi kaže prevario je nešto, nisi dobro radila, pa je muž našao drugu. Nisi znao da sačuvaš muža, da.
Ili nisi, sačuvala brak? Zato što to Ramani Durvasul, ako znaš, ona Indika priča o narcizmu. Pa ja, pratim je narcisidni poremeć i napisala knjigu koju stalno preporučujem, znaš ti ko sam ja. Da. I ono, nešto ostati ili otići. Izuzetno važno štivo da prepoznate razne tipove narcisa. I sad vidiš, gubitak je zato što ti misliš da imaš normalan život. Možda ste se malo udaljili, kao možda brak ovako izgleda, rutina malo je dosadno. Misliš neko ti je veran, žrtvuješ se za porodicu bez obzira da li si ti muško ili žensko. Da. I onda ovako u jednom momentu to se sruši. I ti shvataš da si ti u nekoj zabludi, možda godinama, da taj tvoj čovek ili žena voli nekog drugog, spava s nekim drugom, a isto vreme možda i najčešće vodi ljubavi sa tobom i pretvara se da je sve normalno. I čitaj tvoj konstrukt braka i života i roditeljstva koje si imao pada u vodu. Čak Durvasula kaže, pitali su šta je teže, da li kad gubitak, kada je umro partner, pa moramo da žalimo za gubitkom bliske osobe ili kada je osoba prevarena i kaže, a ja to iz prakse potvrđujem, teže je kada ste prevareni. Duže traje oporavak. Tako je. Mogu da potpišem. A Snežana, sad se pričamo o tome. Mi pričamo u stvari sve vreme ovde o prevari koja traje i gde postoji neki paralelni odnos. Šta je sa ovim prevarama na noći to? To ljude boli na isti način ili... Na isti način, ne mogu da kažem da je nešto lakše. Kao sport i razono da bilo nešto. Pa da, ali na isto boli. Meni je trebalo recimo u zadnjoj terapiji preljube 2 godine da se popravi brak, sad on funkcioniše. Ne mogu pričati o ljudima, to prosto nije etički, ali to se desilo jedna noć. Jedna noć samo, ništa više. Je li ona provalila ili on priznao? Možda je ona uradila to. Možda je ona to uradila, vidiš mene kako sam. Muškarca. Ja odnom da muškarca. Da, neću iznositi, ali eto, 2 godine trebalo da se popravi brak i ta osoba koja je to sazna. Da. Vojislave, šta ti na sve ovo kažeš? Zašto je ta trauma, gubitka tako jaka? I da još malo popričamo o onome ko je prevaren i o njegovim osjećanjima i o tome kako se drugi prema tome odnose. Znaš, mnogi ljudi kao to poriču, kao ma da, pa pusti, pa nije to. Ma ajde, što si to toliko ozbiljno shvatio. Da, ne pruža društvo podršku dovoljno u tom smislu. I poriče, nešto što nije za poricanje. Pa nego neozbiljno se prilazi uopšte ljubavnim problemima. Kao, a ostaje ti dečko, šta sad, ajde, nisi, ne znam, umrla, ni ne znam šta već. Pa jeste, jer kad čovjek emocijalno umre, to je možda gora smrt nego fizička. Zato što ti patiš, ti se raspadaš svaki dan sve više i više i mnogo mi vremena potrebno nekima da se saberu te svoje emocije, da se vrate neko mjesto. Tako da treba društvo da priđe zbiljnije tim problemima, zato se i bavim tom tematikom, jer neko svi se fokusirali na poslove, na neke druge stvari, a ljubav koja je realno najvažnija stvar na svetu, jer ako je čovjek tu isfrustriran, nesrećan ljubavi, to se prenosi na posao, na porodicu, prijateljstvo, dakle na sve druge sfere života i ta osoba ne može biti srećna, a ni ljudi oko njega. Tako da treba više se bavimo ljubavlju, treba više pričamo o njoj, o zdravoj, pravoj ljubavi. I o ljubavi prema sebi bi trebalo da pričamo i da se bavimo njome. Jako važno, naravno. Jer čovjek opet koji ne zna sebe dovoljno da voli i poštuje, taj će ostati u ovom toksičnom braku, u toksičnoj vezi, trpeće da ga vara, da ga ponižava i nikad neće izaći iz tog kaveza. Da. Ena, šta je to sve što ne treba trpeti u jednom ljubavnom odnosu ili šta bi, obrnuto gledano, bio jedan dobar i zdrav ljubavni odnos? Dobro, jasno nam je svima da bilo kakva zlostavljanja, fizička, pre svega psihička tortura koja je vrlo perfidna i taj psihičko zlostavljanje je perfidno iz razloga što od samog početka veze se onako, kao kad bi sad uzeli pa tkanje, znaš, malo smo ovu nit, pa smo ovu nit, pa ti to tako ni ne primetiš. Žaba se skuva polako. Da, odjednom shvatiš da si ti u stvari pod jednom ozbiljnom psihičkom torturom i zlostavljanjem koja može da ima ozbiljne posledice, pa i po tu ljubav prema sebi, pa i po samopouzdanje, pa i po uopšte poverenje u sebe da možeš bilo šta da uradiš ispravno i da počneš da sumnjaš u svoje postojanje i zašto je to uopšte bitno da si ti tu, jer taj neko te konstantno uvlači u... Poričete. Tako je, poričete, da, i umanjujete. I poriče tvoju stvarnost. Da, tako da tako ne bi trebalo, fizičko, naravno znamo da ne bi trebalo, ne bi trebalo da izgleda ljubavni odnos bez podrške partnera. To definitivno ne bi trebalo. Znači, za
poslovne poduhvate, životne poduhvate, trebalo bi da se ima podrška od partnera, trebalo bi da se ima sigurna luka, rame za plakanje i neko ko će da te i vraća na neki ispravni kolosek i da razgovara sa tobom. I ono što je najvažnije, trebalo bi da imamo partnera koji je spreman da ide sa nama korak u korak i da se zajedno razvijamo. Da. Znači, da ne ostanem ja ovdje, on tamo i ovdje. Da, hvala. Ivana, kako se treba ophoditi prema, da kažem, žrtvama preljube koje su to pretrpele kao ozbiljnu traumu, jer malo pre si objasnila, njima se prosto srušio čitav jedan životni koncept. Da. I koliko je vremena potrebno da ta osoba se oporavi da bi ušla u drugi ljubavni odnos? Puno. I društvo bi trebalo da... Znaš, taj PTSD uvek je, to se dešava od samo ratnim veteranima. Posttraumatski sindrom. Stresni sindrom, da. Uh-huh. Nije, dešava se u 60, 70, kako po kom istraživanju, kod preljube isto, jer to je relaciona trauma. Kao i kod ljudi koji su rasli, a roditelji su zlostavljali. Dobro, to je već neki drugi oblik. To je prosto... Kako se manifestuje taj posttraumatski stresni sindrom? Ovo što sam malo pre nabrala, nemogućnost da se spava, noćne more, gubitak kilaže, te intruzivne slike koje stalno dolaze, zamišljaš plače. Zamišljaš tog partnera sa tim drugim. Stalno zamišljaš. Ili to što si video, neko je i video, prosto uhvatio svog partnera sa nekim. Dobro, to se pretpostavljam leči onom terapijom, EMDR. To se to radim sa žrtvama preljube, naravno, EMDR, ali bitno je da pokažemo puno razumevanja. Ako smo prije, verovatno većina nas zna nekoga ko je prevaren. Da li je to prijatelj, prijateljica, komšija. Puno će nam pričati o tome. Treba će mu puno. To su osobe u potrebi. I zato je bitno da izdvojimo vrijeme, ako želimo uopšte da pomognemo, da budemo tu i da razumemo da ta osoba ima potrebu da je čujemo, da je smirimo, da nikako ne dajemo komentare tipa ma ostavi je, ostavi ga, nisi to zaslužen. Nije to tako. To su ljudi koji obično žele da ostanu u braku. Obično je to tako. Rijetko ko napusti brak i potrebno je jednu godinu, dve za te ljude koji napuste brak, što si mi pitala si me, da se oporave, jer ono što se ponese iz ove traume relacione jeste ne mogu da verujem više nikome. Nikome. Jer desit će mi se ponovo i onda to može da bude prepreka da se uđe u neki novi odnos. Potrebno je razumeti da neće svako da nas vara. Da, i druga generalizacija, svi su muškarci takvi. To je jako opasno. Znaš što mene sad zanima? Sad pričamo o reakcijama ljudi na... Šta je sa reakcijom, na primjer? Obično kada je neko prevaren i to sazna, reakcija je burna ili posvađaju se s partnerom, imaju scene itd. itd. Šta bi bilo kada bi taj partner prišao svom partneru koji ga je prevario i rekao, ok, desilo se, hajde da pričamo o tome, najmirnijim tonom i onako što se kaže da mu priđe kao prijatelj, bez ostrašćenosti, one emotivne, nego kao, hej, hajde da porazgovaramo, da vidimo šta ćemo s tim. I to su retke reakcije, a možda bi dovele do mnogo boljih rezultata kasnije. Taj neko treba da ima jako visoko samopoštovanje ko bi tako pristupio i kome to nije udarilo na ličnu vrednost. Ako ja smem da zaključim, jer zato što najčešće je zašto se ljudi tako loše osjećaju, zato što im to udari na osjećaj lične vrednosti. Oni se osjećaju obezvređeno zato što ih je neko varao. Ali ti kad pogledaš ta prevara, nema veze sa njima. Najčešće nema veze sa njima. Evo, pojente. To je njihova stvar. Vas dvoje. Naravno, tako je. Ajmo. Znači, Ivana. Pa to je taj osjećaj, nisam adekvatna ili adekvatan. Ja sam ružan, ružna sam. To su kao te kognicije, razumijevanje sebe koje se menja nakon tog traumatičnog iskustva. A koje nije realno? Ne, nije realno. Realno je da je sa njim ili sa njom je nešto bilo. Da li nije kontrolisao svoje impulse? Da li u braku se nije osjećao dobro? Da li je Don Juan ili žena koja je promiskuitetna, jednostavno, pa tako ona i žene traže potvrdu vrednosti u tim serijskim prevarama. Samo što ne postoji adekvatan izraz u literaturi stručnoj za njih. Don Juanica. Eto, Don Juanica, možemo da. Da. Tako da je to... Tako da, upravo ovo je na što si rekao, to se u bračnoj terapiji radi.
pitamo zašto je došlo do toga. Ajde da probamo da razumemo i jednog i drugog, i ovog koji je traumiran i ovog zašto to uradi. Dobro, neki put se i desi zaista da neko ima loš odnos, pa se taj odnos popravi. Ali najčešće neko ne vara zato što si ti ružnija nego njegova ili zato što si ti deblja ili imaš manje grudi. Mislim, najčešće se... Čak se često desi suprotno. Jeste, da, malo lepše supruga nego ljubavnica. Vojislave. Pa zato im udri na ego, upravo to što ih prevare, ne sa lepšom, boljom. Jer kad kaže žene kao, pa što mi si prevare sa nekom lepšom, pa ajde ili boljom. Nego uvijek sa gorima. Kako ide ono, naša je ljepša. Znaš šta je vic? Jesam taj vic, ajde da čujem. Pa kad pričaju o ljubavnicama, sad muškarci i sve to, i žena jedna koja zna da joj muž ima ljubavnicu, sedi s njim i prolazi ljubavnica ulicom i kaže, da ti kažem, naša je ljepša. Jedan aplauz. Nego komšina. Tako je, da, i onda im to udari na ego i otud i ne mogu da tako reaguju, kažem, mirno. Pa da priđu, ej, ajde, popričamo, što si mi prevario? Da, nečija reakcija ega je agresivna, a nečija je u tugi. A verovatno ima i one faze kao kada neko umre. Još to da mi objasniš i da dam publici, smislite ako ima još neko pitanje. Ali zašto mi je važno da, malo pre sam spomenula kako doktorka Ramani, kako ona se zove inače doktor Ramani na Instagramu i na YouTube-u, pa potražite, ako dobro baratate engleskim, izuzetno je poučno. Znači, kako izgleda to, da kažem, žaljenje? Ono je vrlo slično gubitku kada neko umre. Koje su faze kroz koje neko ko je prevaren prolazi? Pod uslovom da ne idu u to da se mire i da... Prvo je šok. To kad se sazna, to je ogroman šok koji se imala. Ljudi koji gube svijest u tom momentu šoka povraćaju. Znači, intenzivne fizičke reakcije šoka. To je ona friz reakcija. Ako znaš, imamo bori se, beži ili se smrzni. Ili tako neko zamrzavanje gde ne može da se kreće više. U tom momentu, ali prebolno je. To je traumatično iskustvo koje je nastalo iznenada, to saznavanje. Previše je bolno, neočekivano. Jel ti to nešto uglavnom ne očekuješ? Onda ide vremenom, ide neverica, možda nije. A onda ide bes, onda smo ljuti na partnera. Sve u nekom momentu dok ne dođe do faze prihvatanja, to pričamo o brakovima koji će ostati... partnerima koji će ostati u braku, što će se desiti, to nekako i ljudi, voljela bih da znaju, najčešće će se to desiti. Ostaće zajedno najčešće, neki mali broj će se razvesti. Da, ili će prihvatiti činjenicu da je taj neko prosto takav kakav je i da to nije povezano sa nama lično. Da. Ali kad si pričala o smrti, to je isto jedan okidač ljudi da ulaze u prevare. Da, dešava se da ti zbog smrti bližnjeg, prijatelja, rodbine, koga god, ti se uplašiš i počneš da razmišljaš, Bože, je li sve ovo što ja do sad sam žive, je li to moj život, je li sve? I onda želiš avanturu i da se osjetiš živim zato što si gledao blisko smrti u oči. Mogu li više. Kod krize srednjih godina, tu se recimo desi, videla sam kod muškaraca u praksi, pa doživi infarkte u 50 i nekoj, već zato što nije pazio na sebe. A onda kada preživi, bude sve u redu, onda kaže, Bog mi je dao drugu šansu i onda tako prevari... Kupi kabriolet i novu ženu. I neku, da, prevari sve što ti život pruži. Pa da, da. Vojislave. Ja bih samo dodao za kraju pitanje, dakle, da li se ovo menja? Pošto nisam pričao o tom da li se manipulatori mogu promeniti. Retki mogu. I oni koji se menjaju se zbog sebe, ne zbog te, da kažem, žene, devojke koji su prevarili. U svakom slučaju, da li se oni promenili ili ne, šta to možda promeni u njihovoj vezi ili braku? Dakle, uvijek će ostati ta neka rana, emocionalna rana koju je taj manipulator naneo. Čemu se ono nadati? I zapravo zato jeste naslov knjige Žena saberi se. Dakle, nemoj davati drugu šansu 100 puta, nemoj se vraćati jednom istom manipulatoru. Dakle, saberi se, fokus na sebe, svoj život, neku, kažem, ljubav koja će doći. Da, mi smo posvetili jednu emisiju tome da li svaki brak treba da se čuva. I odgovor je definitivno ne, zato što nije svaki odnos dobar. I ono za čim mi najčešće žalimo, bez obzira da li smo odlučili uzajemno da raskinemo taj brak ili je neko otišao zbog ljubavi prema nekom drugom, mi uglavnom patimo za idealom neke veze, neke srećne porodice, a ne za odnosom sa tom osobom koji nam je bio toksičan jer nas je on poricao, gaslajtovao ili je prosto bio sebičan i nije bio dobar za nas. Da li publika ima još neko pitanje? Dobar dan, ja se zovem Lepa i htjela sam pre svega da kažem da sam zadivljena što danas
vi pričate na ovu temu na ovaj način. Mnogo je važno da čuje puno ljudi i sa ove i sa one strane tako jednog teškog događaja u životima svakog čoveka, zato što, nažalost, jako je banalizovana ta pojava i zato je važno da je to danas i širem auditorijumu podsjetimo da je to zaista jako težak pogodak, tuga, trauma, briga. Banalizovano je, nažalost, na masovnom nekom pojavom, pre svega, nažalost, eto, društvenim mrežama. Oženjeni, zauzeti, udate, zauzete, već neki korak su bliže tako nečemu, zaborave koliko je teško tako nešto uraditi. Razumete koliko se dnevno pogleda slika, samim lajkovanjem, pristupačnom tom nekom komunikacijom i onda zaista treba da podsjetimo ta neka iluzija da je veliki izbor, zašto bi se trudili, zašto bi činili ustupke, bili tolerantni kad možemo uvek nešto novo, lakše, lepše, bolje. Da. Znači, ono što je u početku jako simpatično rekla, da nekad, nažalost, misle da mogu da budu još srećniji ili uspešniji nego što realno jesu. Samo da podsjetimo ljude da zaista neguju i čuvaju to što imaju, jer između dvoje ljudi, osim statusa, lepote, u braku i dece i svega, najvažnije između dvoje je neka bliskost koja se jako teško stvara i posle toga, ako se naruši, jako boli i jako je teška. Znači, između dvoje to neko razvijanje bliskosti čuvati, negovati kao najljepši cvet u bašti. Eto, sve pohvale. Hvala lepa, zaista ste lepo rekli i ja hoću isto da kažem ono što često kažem, a to je sreća je precenjena, kao što je i mladost precenjena. U smislu, nije zlato sve što sija i nije uvek trava zelenija u tuđem dvorištu, to nam se vrlo često samo čini i zaista stvari, ja se iz dana u dan uveravam sa ovoliko životnog iskustva, sa ovoliko znanja koje sam sticala jer sam tako želela, da stvari najčešće uopšte nisu onakve kao što izgledaju. I zamisli kad bi se sav taj trud koji ulažu ljudi u kada će se videti, kada će sakriti, daj da odgovori na poruku, zamisli kad bi sav taj trud usmerio ka svom partneru. Tako je. Hvala, Ana. Ovo je zaista opširna tema, pričat ćemo o njoj još. Za sada hvala Vojislavu Iliću, džentlmenu sa Twittera. Hvala. TV voditeljki Eni Popov i psihoterapeutkinji Ivani Sinđić. Hvala našoj divnoj, aktivnoj publici i hvala vama što gledate Male stvari i Hype televiziju. Sve što ste propustili pogledajte na našem YouTube kanalu, a link sa playlistom svih emisija Male stvari imate u opisu mog Instagram profila. Prijatno doviđenja.